Jag är som mina kalibrer. Alda. Ni är aldrig någon välkomna. Babo. Sanjala, ja sam možda se babo vratio. Ono nije prepoznao. Zim, zam, zum. Što ne kažeš isti? A šta ako je stvarno preživio? Otko ti je ovdje? Poslom. Svašta. Miro Jovanović. Srbi. Neki su vam stranci bacili oko na ovaj kraj. Eto, kupili bi ovu našu zemlju za dobre pare. Džaba ćeš dolazit. Ne sve da misla to potpisivati. To je bolje za vas. Šta ćete kada snijeg padne? To je potpisano. Gotovo. Vrati mi ugovor! Fuck.